Zdravo svima, danas sa vama delim moj čuveni recept za čokoladne mafine. Kao meru koristit ću čašu od jogurta, ovo je čaša od 180 ml. U jednu činjenicu ću razbiti jedno jaje, sipati jednu čašu jogurta, odnosno 180 grama, dodati jedan vanilin šećer. Zatim ću da naribam jednu koricu pomoranče, naravno dobro operite. Stavite malo da stoji u vodi sa sodom bikarbonom, ja tako uvek uradim. Umutite ovo sada mikserom ili možete i mutilicom. Stavit ćemo na moment sa strane. Za ovaj recept ću koristiti senčansko belo brašno tip 400 za keks, torte i kolače, jer ono što je dobro to nikako ne menjam. U drugu činiju ćemo da dodamo jednu čašu brašna i to ćemo da prosejemo. U brašno dodajemo zatim jednu čašu šećera u prahu i pola kašičice sode bikarbone. Sve ćemo to da promešamo. U jednu šerpicu ću da stavim 80 grama putera. Dodala sam pola čaše soka od pomoranče, možete fantu, a možete i da nacedite ovu što vam je ostala. Sve to ću da dodam i 3 ravne kašike nezaslađenog kakaa, a zatim da otopim sve to. Rjerno uključite da se greje na 180 stepeni. A zatim ovu smes usipati u suve sastojke. Promešat ćemo ovako malo, a zatim dodati i ovu smesu sa jogurtom. I sve ćemo to da promešamo. Možete i mikserom ili ručno, kako god vam je lakše. Meni je ok ovako, lakše mi je ručno. I evo, smesa za mafine je gotova. Ja inače ovo pravim uvek duplo. Ja sam ovdje pripremila silikonske korpice i stavit ću u njih papirne. U principu ne morate. Stavit ćemo malo smese od mafina. 1-2 kašike. Svuda. Sada ćemo dodati svuda po jednu kašičicu džema. Ja ovdje imam džem od jagode, možete bilo koji. To je onaj moj domaći koji sam pravila proletos. Preko dodati još 2 kašike. Ili više ukoliko su vam odlice veće, znači otprilike punite ih tako. U već zagrejanu rjernu ćemo da ubacimo mafine da se peku na 180 stepeni. Mafine pecite 18 do 20 minuta. Možete provjeriti da li su mafini gotovi tako što ćete da zabodete čačkalice. Iscedit ćemo ovu pomaranču koja nam je ostala. A mafinčiće ćemo sada ovako da izbockamo uz pomoć čačkalice. A zatim ćemo da ih prelijemo sa malo ovog soka od pomoranče. Ne morate svu količinu soka da iskoristite. Dovoljno malo da se preliju, samo da budu lepi i sočni. U šerpicu sam stavila 50 grama čokolade za kuvanje i 20 grama putera i sada ću to da otopim. Prelijat ćemo mafine sa malo otopljene čokolade. Možete ih ukrasiti čokoladnim ili šarenim mrvicama. Ako vam se dopada recept, nemojte da zaboravite da ostavite like, ostavite mi komentar i podelite sa svojim prijateljima na Facebooku. A naravno, obavezno i isprobajte mafine. Puno vas pozdravljam, do nekog sljedećeg viđenja. Ćao!